Njenci, Lari. Ako je bilo, očistile su. Da, da. Nemoj da se praviš lup. Ako je bilo, čuti, nisi videla. Šta? Pa to su od matove iz stana njena. I kuglica, evo kuglica. A su izbratila zvezna. Evo, ovdje si donela to. Kaže Goca, gdje kugla? Je li bilo? Zivanje i... Evo, čuti, ajde. Kuglice. Ajmo sve lepo da mi sredite. Nemoj da mi kvarite ovaj predpraznično raspoloženje. Da mogu lepo na miru da se proveselim za novu godinu. Koji? Sve izribano, sve miriše. Dobro, u stvari oni su stigli novi, evo odavde. Šminkajte, koja se šminka i tamo? Ne, ne šminka se niko, to je samo sad nije sklonjeno. Ajmo. Lepo sve da počistite. Peko, ti si se uzvrpoljila. Evo, držalje ste, kupili držalje? Pa nešto, jesmo li su opet slomili. Kupili smo li su slomili. Šta rade, vrsta to držalje? Nije mi jasno. Da Bog da oči povadili s njima. Dobar dan. Čuvaj me se dobro. Nemoj da nam kvariš obraz Pančeva. Ne daj da jebu Pančevo i rafineriju nafte. Znaš ti čije rafinerije nafte? Ne, a znam čije žutara. Ha? Ja sam tamo. A čuj, već su nam... Da, vidim ja, ti slabo braniš Pančevo. Kako slabo, rekao sam, počupat ćemo im papke svima za to. Šta ćeš? Papuće? Papke ću im počupat svima za to. Naročito za to. Ne, nema fizički kontakt. A ne, dobro, tamo negdje, nekad nešto. Verbal. Nisam još toliko, ali bit će. Rafinerija nafte, mislim. Nemoj posle uskratit će nam, nećemo imati Vojvodina naftu posle. Matora, Matora, doći. Obići s Gocom i Vanja, moram hitno do toaleta, tablete sam. Ajde, kažemo da ide u toilet. I Vanja, moram. Ali ti si zamenik, zašto si bosa? Pa sad sam ustala iz kreveta. Namorla sam, sinoć sam mu ga malo dala. Jesi, ja? Malo sam mu ga dala, ono, u mom pivcetu. Nisam bi spratila. Pa sam dobro bila. Morala sam malo biti nastavno. Radiš u restoranu, vamo? Da, da. I, jao, buke tvoja. Juče nisam radila i danas, sutra ide. Mislim, zato što... Morala sam odmah da dođem, vidi ovaj džokir. Čuti, to svoju vjerovatno i spaba tu stavili. Ja volim da radim, volim ljudi. O, što da ne to nije problem uopšte. Sve dok te služi... Ja se ljuti, ali ja kažem, nema se ljuti, šta se ljutiš? Šta ćeš kući? Pogotovo sad što sam došla u Kačarevo. No, šta, umrla mi Zorica. I onda sam... Ja, naš. Lažeš ova tvoja drugarica. Da, moja Zorica. Ona što drži ono u sanitariju. Da, bre. Ne zezaš. Umrla mi tu noć kad mi se rodila unukica. Ma ti mene zajebavaš. 5 sati bila razlika od rođenja deteta do... Ja. Do njene smrti, bre. Ja sam se šoknula. Kako, vrate, da se ne šoknuš? Šoknula se i to mi fali sad, ona kao da deo mene... Kako ne, jebote, kakav lik, vrate, kakav? Žena bila bre vredna, radna, samohrana majka, sposobna, vesela, raspoložena. Šta je ovo sad? Pa kancer. Šta? To su odvalili prag. Dobro, izađi posle napolje. Izađi napolje da vidimo lice. Šta radiš, kupaš se, ajde kad završiš dođi za sto. To ti pričam, bre, matora. I sad mi to Kačar... Važi. Jorgan. Čiji je taj jorgan tu dole? Jebu se tu, pa prekriješ. Jebu se sa takim jorganom dole. Pa gore prekriješ. Pa prekriješ isto prljavo, štrokavo sve. Prš, da ga bacim dole, a? Kava materina. Štrokava. Au, vratim je. Dobre. I onda tako, znaš, idem da nisam kući da malo radim, da prođe vreme. U subotu sad smo je stavili pola godine. Kako je ovo male? Preslatka, kao medija. Da, otišli su u Švedsku 2 nedelje. Vraćaju se posle nove godine jedan dan. Dobra je, fini su, oni su se snašli super mnogo. Kako bre, njih dvoje bre. Da, oni se dopunjuju kao prsti i nokat. To je neverovatno. Da, to je neverovatno. Tu životu nisam videla tako. I ja isto, majke mi ti kažem. Da može tako da budu, to je. Tako skladni da budu. Bože, da me urekam. Da. I za... Ajde se prošetamo, gospođo, po imanju. Dobro, onda čekajte me za sto. Nešto grčeve dobio. Sve to lepo da malo posredem ti, matora.
malo. Nova godina, šta, Terza se ubi ovaj... Jeste, šta, pa nije Terza stalno, jebi, gledaj, vod, imate ovaj kuplera i vaš, pogledaj. Evo, ovo je od sinoć, on je bilo... Daj, bre, da li je moguće za jedan dan, matora, bre, ovo? Marko, farno čisti, ozbiljno ti kažem. Pa da li je moguće ovo za jedan dan, bre? Ne, moguće, pa zašto ne imate nešto da bacite kantu za džubre, gledaj? Ne, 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 Marko, kupi stalno, veruj mi, ovo ti je od sinoć, gledaj me, sladoled. Ne, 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 to ne može da bude od sinoć, toliko da popušite vi, to je nemoguće. Evo, pušili na dušek, bacili cičinkove, pa ajde, beži, bre, pa stvarno treba da vas je sramota, bre, jebeš mi, mate, na jorgan bacate čikove. Gledaj, kutija, jedna kutija, dve, ne može to za jednu noć da popušite vi, jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, ne možete vi za jednu noć šest kutija cigare, sedam. A tu neka dođe, nismo samo mi, dođe... Pa dobro, vi vaše je to. Jeste, pravo si, nema šta. Da zajebavaš, jebi ga, kad dođe da popim kafu, ja ne bi mogla nikad ovako da popim kafu. Dakle, ove gaće sa tamo u ćošku, vrte, jebi. Ja ne znam, stalno tu bacaju gaće, pa nije tu gačarnik, bre. Šta tu ćošku, kod šero pa brišu? Isto prošli put sam našla tu gaće. Bože, dragi. Što me to nervira, matora, kad vidim tako. Šta mi pričaš, oče, živim ovde, pa čula sam da je ova vajda bila... E, tamo ovaj deo ne zalazi. Čekaj, tamo ove apartmane. Ovo isto, ko je tu jeo to tako stavio? To je sinoć obrušio. Sve ste metle razjebali. Ovde gomila ovih krpa, dronjci, čarape, najlon. Vlažne maramice, strašno, bre, sve, sve, ja tu piznim. Majke, ja sam to polupala sve živo. A kako? I terala i bre da rade, meni ga bi dali sedam dana da tu da budem slobodno ruke. Majke, bre, radili bi ko bele lale, verujem. Evo, prošelina isto, jede kurac, vidi ovde, molim te, nije ni čistila. Kaže, čistim, šta čistiš? Ne može to, ne čistite. Prošelina. Ne čistite, bre, ruke u guzicu ceo dan i ko će koga. Ko će koga, tačno tako. Ajde, bre, beži, bre. Radiš nešto, bre, pametno, bre. Pametno da vrati. Krpe, krpe, svuda, imanje. A ovamo izigravaš. Kad vidim još našminkano na frakane. Od 0 do 24. Znači, to tek onda popisti. To samo ide. I onda ide prskanje. Da. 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 Ajmo, alo. Ajmo. Ajde. Da nema ovde neko. Mensur, Mensure. Šta su ovde prosipali ovu vodu? Šta su radili ovde?